Predsednica vlade Ana Brnabić čestitala je svim učenicima u Srbiji početak nove školske godine i najavila značajno povećanje plata u prosveti od 1. januara 2020. godine. Brnabić je zajedno sa ministrom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Mladenom Šarčevićem obišla obnovljenu osnovnu školu 1. maj u Vladimirovcu, opština Alibunar, i prisustvovala je prvom času na početku nove školske godine. Želim pre svega svakako da čestitam našim prvacima polazak u školu, prvi školski dan, a onda i svim ostalim učenicima prvi školski dan i novu školsku godinu. Kako đacima prvacima, tako i učenicima, tako i svim njihovim porodicama želim jedan uspešan rad, ali i puno druženja i zabave, jer ovo jeste za njih, čini mi se, najverovatnije i najlepše životno doba. Ponosna sam što sam danas ovde u ovoj kompletno rekonstruisanoj školi od 2014. godine do danas. Preko Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima Vlada Republike Srbije uložila oko 150 miliona evra u kompletnu rekonstrukciju škola širom Srbije. Kompletno smo rekonstruisali nekih 128 škola, u ovom trenutku traje rekonstrukcija 25 škola i imamo još 50 škola gde je u toku ili javne nabavke ili priprema javnih nabavki, i onda nastavljamo dalje da za sve naše učenike napravimo ovo kao standard. Dakle, ovakva škola u kakvoj smo danas će biti standard svih škola u Srbiji, u nekima već jeste, u nekima će tek biti, ali nam je važno da više ulažemo u obrazovanje, zato što obrazovanje jeste početak promene čitavog našeg društva. I zbog toga je i Vlada Republike Srbije obrazovanje prvi i osnovni prioritet. Drago mi je, kao što kaže ministar, da smo počeli jednu sveobuhvatnu reformu našeg obrazovnog sistema, naše prosvete. Premijerka je kao izazov sa kojim se suočavaju i najrazvijenije zemlje navela edukaciju najmlađih za poslove 21. veka, za koje se sada ne zna ni kako će izgledati, jer se promjene dešavaju veoma brzo. Prema njenim rečima, škole su 2017. godine u okviru akademske mreže povezane na bezbedan internet, pri čemu se u ovoj godini ulaže dodatnih 20 miliona evra za povezivanje 500 škola na brz i bežičan internet. Prošle godine se krenulo i sa uvođenjem digitalnih udžbenika, a cilj je da do 2021. godine u Srbiji imamo kompletnu digitalnu prosvetu. Ona je navela da je ove godine upisano približno 1000 učenika u specijalizovana IT odeljenja, te da se već od sledeće godine uvodi programiranje od prvog razreda kao obavezan predmet. Brnabić je iskazala posebnu zahvalnost nastavnicima, učiteljima, profesorima i nastavnom kadru koji, kako je ocenila, nose cijelu reformu. U okviru ukupnog poboljšanja uslova od 1. januara ih očekuje značajno povećanje plata, koje su i više nego zaslužili, najavila je premijerka Brnabić. Ali želim i ovako javno da im se zahvalim i da kažem da će i u okviru ukupnog poboljšanja uslova od 1. januara svakako da ih očekuje značajno povećanje plata, jer to su više nego zaslužili. Mi imamo mnogo da nadoknadimo u tom smislu, ali ćemo raditi na tome. Ministar Mladen Šarčević je također poželeo svim učenicima srećan početak nove školske godine, navodeći da je u toku rekonstrukcija više desetina škola u Srbiji. On je naveo i da se radi na tome da škole budu energetski efikasne i da imaju sve uslove za brz internet. Srbija je u kratkom vremenskom periodu, kako je rekao, sprovela intenzivne reforme u sistemu obrazovanja i to je možda najbolje ocenila Evropska komisija.